kakvi su ti prvi neki utisci, kakvi su odnosi. Đorđe David je rekao će ti biti još oštri. Šta to znači? Kako, u kom smislu? Pa tačno? Podigli smo kriterijum u prvom krugu maksimalno. Zaista ne puštamo one koji ne zaslužuju prolaz dalje. I zaista smo strogi sad. A međusobno? A okej smo, mi smo uvek okej međusobno. S obzirom na to da ste nedavno rekli da za rođendan ste dobili narukvicu koja je uparena sa ostatkom nakita, koji ste vi poklon nekada, eto, možda skoro, ili da je neki najvredniji na neki vaš način, ne mora da bude novčano, a i može, da ste poklonili Marki? Pa jesam, poklanjala sam mu lepe i vredne stvari, ali ja o tome ne bih da pričam.